Играли с моим вещь, типа, что ты приготовил, говоря, на саду, и с моим вещь я на сапите, на сирийском детском канале, но на кибила и зубрана канале, на детского саду. Ali, zapravo velika, glavna, bitna premijera je nakon što su svi ti ljudi diplomirali i sada su se već uspješno afirmisali, zato što svi odmah nakon diplomiranja dvoje, troje glumaca već uredno dobili uloge u par nekih trenabirnih gradskih pozorišta Boško Vuka, Jugoslavijsko Damsko, Narino Kojeva, i krajnije je meni bilo prosto, oni su sazreli i ajmi, muzičani, krajnije je meni bilo da se ta predstava negdje zna zvanično izvedeli u jednom zvaničnom pozorištu i neka bitna premijera je odigrana prošlog 30. oktobra u Bitov teatru. Bila je lepo posjećena, kritike su odlične, a kada je Harms? U pitanju je jedna priča o Danielu Harmsu, pisu, koji ima jedan vrlo zanimljiv intrigantan život, znači u pitanju je jedna drama, teška drama, elementi satire, tragike, komike, sve je propraćeno muzikom Martinela i muzika je Ljubav Sveni, i za to smo bili zadužni za Lenina de Quatrovci. Poradili smo adaptaciju nekoliko poznatih tradicija. I na naše repertoara i mislimo i na još neke. Da, uglavnom poenta je da mi imamo što reći na falš. Čitana predstava je pomerena u svakom smislu, kao što je i kada sam život.